Bezbednosti sistemi u nuklearnoj elektrani Zaporožje na jugu Ukrajine aktivirani su u četvrtak, javila je novinska agencija RIA Novosti nakon izveštaja o prekidima struje u delovima teritorije pod kontrolom Rusije. Prekidi su prijavljeni u delovima regiona Zaporožja i Hersona, dok je Rusko ministarstvo odbrane saopštilo da je Ukrajina granatirala elektranu. Najveće nuklearno postrojenje u Evropi, preneo je Reuters. Međunarodna agencija za atomsku energiju je, kako se navodi, veoma blizu mogućnosti da pošalje svoju misiju u nuklearnu elektranu Zaporožje, rekao je šef ove agencije Rafael Grossi za TV France 24. Upitan da li su pregovori o dobijanju pristupa objektu uspeli, u kom slučaju je rekao da će misija Agencije Ujedinjenih nacija krenuti u roku od nekoliko dana, Grossi je odgovorio: "Mi smo veoma, veoma blizu tome." Prenosi RTS RS.